Dobrodošli, ovdje su Andreas i mali Benedikt. Oni će sada igrati utakmicu. Ovo je njegov gol, ovo je moj. Da. I krenut ćemo. Gledajte. I ovo je stativa. Andreas to pada. Benedikt! I prečko! Andreas prelazi, Andreas, gol, 1:0! Ide Benedikt da pada. Andreas tu. Sam se ovdje drvi. S druge strane ovo je cvijeće, da znate, ovo nije snijeg. Fenomenalno. Andreasova lopta. Andreas. Tu nešto radi, zajebava se. To lopta. I Benedikt. Benedikt izbija. Pogledajte kak sam lijepi. Benedikt. Ima loptu. Kako lijepi malac. I sad je 1:0 za Andreasa. Andreas. Stativa. Ovo, prostite što ovu dio nismo snimili. Ovo je bila čista slučajnost, nisam gledao u kameru. Andreas. Ne igramo na vani. Dobro. Gledajte mu šupak, kako je ružan taj čovjek. I Benedikt je ovo blokirao. Sad ćemo ići na ovu stranu. Evo Benedikt napada. Evo zanimljivo. Gdje je lopta? Tu je, evo je, našao na kameri loptu. Pa si tako slabiji. Koliko je 1:0? Da. Sad ćemo se malo udaljiti. Da, Andi, malo ga puštaj. Puštaj ga malo. Zato da bolje bude. I Benedikt, kakav šut. Polu vrijeme ćemo imati. Da. Benedikt. Gledajte kako je ružan. Ide Benedikt. Kako kružić. I Benedikt je pao, ovo je faul. Sere tu Andreas, faul mu potraju pustit, faul. Beno, biraš li dupli pas ili pucanje? Andreas, trebaš mu vratiti loptu. I Benedikt puca. Sad je tu sjebano. Ne mogu ih snimat. Oj, kudem, ne skroš. I 2:0! A? Moš. Ovo je sad baš jebeno. Ide Benedikt. Benedikt napada. Pucaj, kako je ovo fulao. I Andi, už da Daniel snima nas trojicu. Evo Andrej.
dres. Izdu materinu, ovo je treći gol, 3:0. 3:0. Ništa. Svega. Hajmo kod tebe. Snimam ove debile. Da. Već ja i Beno smo igrali dok te popušti se. Nemam ja. Promijenit ćemo ime YouTube kanala. Jesi čuo ono, kako je, znaš kak je lik sve pisa tamo meni u poruke, Možda ono, suje ono, bahati se, i rekao je kao da će nas prebit, da. Kao, i pita me, i kao kaže ti on meni jednom, pogledaj mi malo prošlo pa zaključi šta treniram. Šta ti? Da on treniram to. Pa rekao mi je jebate, Andi i njema ti treba. A baš se voli pokazati. Jebem ti mati, ko će ovo snimiti? Ide Andreas, tu psuje nešto iz sebe. Ajde kak je ružni. Ne bi. Hoć ti. A gdje on živi, taj tip? Ma u ne. Vuko jebili. Pogledajte kako sam lijepi. Da jebote, kad se smotan vidi 10 u 8. minuti. 2:0 jebote, kod nas sam već bio, da. Posle tog ja i Andi igram. Mogu ja onda s nekim? Može. O, tu sam ja. To nećemo stati na YouTube, zašto je? Možeš, nije! Ti možeš biti prigostica. Ko ja? Da, gost. Možda ja imam YouTube kanal. Hej? Nije! Ajde Serbija, ne smiri se. Serebijan. Nije se zaboraviti da subat. A meni je glupo subat Moram jeđe. subat dana. Meni on bez veze. A muđa? Nisam Muđa je vidio. car. I znam da ja isto imam YouTube kanal. Aha. Znam. Jel ti znaš Meci Cazina? Koga? Meci Cazina. Mislim da da. Znaš njega. 4, no. Glasat gol. Ne ide. Ne ide. Ne ide. Ne ide. Mene žena ostavila i ja sam sada tužen. A ja kad sam tužen, uzmem nož i odrežem si komad kolača. 9. Dođite, 9. jebem te. Dođite njemu 2 policajca i onaj video tak snimio. Kofol dođete njemu 2 policajca i pitati on jednog. Ko je trebamo popričati s tobom. Koliko vas je? 2. Pa onda pričajte jedan s drugim. 5:0. 5:0. A slušaj, kak ide njegov pozdrav? Ono na početku. 9. on pozdrav. Od muđe ti o. Ne, ovo to je Gigi. Pozdravimo ljudi muđe ovdje. PewDiePie. Likanski, slušaj, gledam ti ja PewDiePie-a kad igra Lucius čeče. I kad se fakat oživio tu vrađu igru. Koju? PewDiePie. Ne, gledao sam ga jedan već kao Lucius visi kao sin od vrana. Meni je LOL glupa igrica. 10. Koliko je? 5:1. I kraj!